Ja bi nam se drvencem. Ja neću da se krijem do veka. Ja bi volila drvence da se javiš, pa makar i ne dobili ništa. Samo da ti čujem glas. Ovo je bilo baš lepo čuti. Drvo, ljuba moja. Hvala ti, drvence. Kako ste mi vas dvoje? Savršeno. Evo, pijemo goranu. Mate je jako tužna. Ona bi želela da popije nešto lepo. Mi bi želeli da osvojimo nešto, da nam pokloniš, ako bi želeo, da dobijemo bar po jedan žeton. Jedan je dovoljno. Jedan je dovoljan. Pa ćemo oprati nešto što nam je najhitnije. Ali da ti odamo tajnu. Pretvorio sam se u uvo. Drvo, evo, moram sad iskreno da priznam da sam zaljubljen u malog Uroša Stanića. Ja ne znam kako da izdržim to i šta da radim i kako da ga osvojim, ali ne smem puno da pokažem ispred ukućana da moje srce zaista kuca za njega. Drvence, to je zaista istina, ja mogu da potvrdim. Evo, ja ću ti pomoći, pravit ću ga ljubomornim s tobom. Stalno ću te mazim, da te grlim, da te češkam. Ali drvo zna, zaista, drvo vidiš i po kamerama da se ja i oni ljubimo, da ja da nisam zaljubljen u njega, ne bi se ljubio s njim. Definitivno. Prihvatit ću ovo kao tajnu. Mada nisam baš siguran u iskrenost tvojih reči. Jeste, drvo, jeste. Pa, šta smo radili pre neki dan kad smo bili u emisiji? Ljubili se u usta. Ja da nisam zaljubljen u njega, ne bi se ljubio u usta s njim. Ali realno, koji muškarac bi se ljubio sa dečkom u usta da nije zaljubljen u njega? Drvence, U redu, Đole. Prihvatit ću ovo kao tajnu. Ali niko ne zna. Niko, sem tebe. I znam ja. Zašto ne pokušaš da razgovaraš sa Urošem? Plašim se drugih ukućana. Hoćeš iskreno ja da kažem šta mislim? Kaži slobodno. Pa ja mislim da moje mišljenje da se Đole verovatno plaši kako će Uroš reagovati. Zato što je Uroš neozbiljan, još je mlad. Drevo, jel si javila? Javila nam se, možete da izađete? Da pričate treba? Nijem se. A ako se ne vidim, ili ti izađete da bi... Evo ga baš, da može i on da uđe. Nije, ajde ako... Ej, ajde sačekajte. Ajde mi do dva. Sačekajte priču. Ako se ne vidim, ili ti izađete? Bukvalno, brate. Uroš i Mila. Drvence izašli su. Drvence izašli su. Eto, ja sam ti otkrio tajnu. Kažem, prihvatit ću ono što si mi rekao kao tajnu. Hvala, Drvence. Dobit ćete dva žetona. Hvala, kada ćemo dobiti? Hvala, Drvence. Kada ćemo dobiti? Sutra ujutro nakon buđenja. Važi, volim te puno, Drvo. Drvence, volim te. Hvala te što sam se javio. Volim te i hvala što si se javio. Majke mi, moram da poljubim Drvence. Drvence, hvala ti što si se javio. Šetri, volim ovo za vas.